Fudbalski savez Pomoravskog okruga svake godine krajem januara održi redovnu skupštinu, a zatim i svečanu sednicu na kojoj dodeli priznanja fudbalerima i sportskim radnicima koji su dali poseban pečat u minulom periodu. Na skupštini saveza ocenjeno je da je prošla godina bila uspešna. Mislim da smo bolje 2016. uradili nego u 2015. jer smo dosta i finansijski obnovili. Pokrili smo Fudbalski savez, ceo krov su menjali sa 260.000 i kupili smo komplet opremu za Pomoravski okrug, za takmičenje. Imamo u planu tamo i dalje još da zgradu i napravimo još jednu kancelariju. Koliko imamo sredstva, neka se nastavi dalje ovako utakmice, neka se igraju, sve je bilo do sada korektno i pošteno. Za najuspešniji fudbalski klub u 2016. godini u Pomoravskom okrugu priznanje je dobilo Jedinstvo iz Paraćina, a kormilar ovog tima Goran Marković proglašen je za najboljeg trenera. To je satisfakcija za jedan rad i svaka nagrada prije, bez lažne skromnosti. Drago mi je da su to odlučili ljudi koji su iz fudbala i, kažem, veoma sam zadovoljan zbog toga. Najorganizovaniji fudbalski klub u proteklih 12 meseci je Mladost iz Dublja, a klub koji je najviše uradio na poboljšanju infrastrukture je Dragocvet. Najperspektivniji golman je mladi čuvar mreže Jagodine Aleksa Milojević, a najperspektivniji igrači mlađih kategorija Đorđe Petrović iz Jagodine i David Lukić iz Svilajnačkog Radničkog. Treniram već 7 godina i kapiten sam moje generacije. Imam oko 13 medalja, sad sam dobio sam za najbolji igrača Pomoravlja. Najefikasniji igrač prošle godine bio je Ivica Petrović, fudbaler Partizana iz Glogovca. Najuspešnije fudbalske sudije su Miloš Milanović iz Ćuprije i Borko Mijajlović iz Jagodine. Dodeljena su i priznanja za dugogodišnji rad na razvoju, omasovljavanju i unapređenju najpopularnijeg sporta. Nagrađeni su Vladan Đorđević iz Ćuprije, Zoran Tomić iz Rekovca i Mileta Dimitrijević iz Jagodine. Ja sam dugogodišnji sportski radnik, bio sam sekretar fudbalskog kluba jedno 30 godina, zatim u fudbalskom klubu Jagodina sam bio sekretar omladinske fudbalske škole, gde se i danas nalazim, i komesar sam za bezbednost fudbalskog kluba Jagodina, tako da ovo priznanje mi znači neki podstrek za još uspešniji i bolji rad. Inače, očekivao sam tako nešto, s obzirom da sam već dugu godinu u fudbalu. Nagrađen je i najuspešniji fudbalski radnik u 2016. godini, a to je Milan Mijušković iz Jagodine.